Dobro, bre, Čičko Muzo, dokle još da čekamo na rečnik? Nije završen još, čoveče, ti misliš ovako, daj rečnik odmah. Polako, čoveče, mora da mudrujem još nekoliko godina. Ne može rečnik jedan jezik da daš nekom narodu još neočišćen dobro, da bude obrađen dobro. Čoveče, osvesti se. Osvesti se. Znaš što mnogo volim izbeglice? Mnogo volim izbeglice. Ja radim na ovo humanitarna homos, to se zove homos. Tako je. Ja ki govorim najko prvo. Ovo se nalazi humanitarna pomoć, što se zove homos. Bole tako. Humanitarna? Jel tako? Epa, hajde. Ovo momentalno se nalazi mu humanitarna homos. Ovo što se zove kao homos. E pa šta? Kako homos? Homos, to je, se zove, znači homos što daje deluje pakete. A ovde momentalno je moju gardarobe. Zdravo, ja sam Natalija. Ja sam došla kod moje sestre Natalija. Zdravo, Sabrina. Zdravo, kako sam, si? Dobra. Šta ima novo da se fališ? Super. Kako je tebi ovde tesno, Boga mi, ali lepo. Lepo. Moraš tačeš. Tačeš, Boga mi. Natalija! Možemo malo muziku, molim? No. Čistam grobe. Čistam groba, Talijanac. U zajima. O patroni. To je na Makedonci, na prva liga, to je nosi 5-6 koli BMW. To je bogat. Dokad stojam, da ne buta nikoj spomenik, da ne skrše, da ne prat. Ja sam tu svekoj den, od sabale do tri. Zedo, što praviš tu kabe? Jel kradeš, a? Ja? Ne. Abe, nemoj da lažeš. Da možda krada, koje nema, možda kradeš. I da nemaš, mora da zemlji, da uzmiš. Da uzmiš i da prodavaš. Skršemo grobovi, skršemo krstovi, kradimo, nosimo, zapalimo kući, nemamo drva, da zapalimo, da se gremo sa krste, sa mrtvije. Od kandu uzimamo i nosimo kući. Tri kese ovako. Tri kese punimo, to je uzme za mrtve, za duše, za nego. Tu dava za jedine pijenje, za sve. To je isto kao statkanica. Čera što imaš je sakrana tu, je puštila 10 dinara za mrtve. Ja uzimam da se kupam na čokoladu. Uzim, ovo šampion sam u grobište na cijelom Makedoniji. Diskoteka! Lala! Šampion sam za ovleka, šampion sam za disko, šampion na korzo, na sve koja strana sam šampion. Od šampion te na šampion. Samo sam mlad. Vako se pozdravimo, ne vako. Da se veseliš, to je diskoteka. Diskoteka. I okrenite. I onda okrenimo. Kao lav srce ima. Jako je. Eto kao ovo. Kapito dela? Ja, koliko ja se osjećam, da nema ni jedan poviše od dela od mene. Ja sam šampion. Za sve ovde naši ljudi sa živom šutkom, nek dođe da se javi taj čovjek da imam više odela od mene. Ja imam razne boje, razne odela, se doteram, cipele imam, dobri šeširi imam, mašni imam preko 100 povada. Čičko Zeki, koji je u šutki najbolji sportista? Najbolji sportista ja sam. Da ti kažem pravo. Ja hoćem prvak da budem. Pa ne možda budem. Uvijek treba da budem, pataruškama ti. Ne moram. Ona šta čuvaš tamo pataruškama ti. Ama vidi.